Istraživanje. Kako stoje stranke pred aprilske izbore? Ukoliko bi se sutra održali parlamentarni izbori u Srbiji, Srpska napredna stranka maksimalno bi osvojila 43%, pokazuje istraživanje koje je za potrebe Narodne stranke uradio analitičar Đorđe Vukadinović. Gornja granica do koje bi mogla da ide Socijalistička partija Srbije Ivice Dačića iznosi 9,3%. Kada je reč o opozicionim strankama, rejting Stranke slobode i pravde iznosi oko 7,6%, Narodne stranke 3,6%, a Demokratske 2%. Ekološki ustanak Aleksandra Jovanovića Ćute mogao bi da očekuje oko 7,1%, a Pokret Ne davimo Beograd 2,4%. Od istraživanja do istraživanja rejtinzi političkih stranaka i koalicija koje će učestvovati na izborima 3. aprila drastično se razlikuju. Kada je reč o istraživanju Đorđa Vukadinovića za Narodnu stranku, rejtinzi stranaka izgledaju ovako. Na pitanje ukoliko bi se sutra održavali parlamentarni izbori, za koju stranku ili izbornu listu biste glasali, od anketiranih bi za SNS glasalo 43,4%. Kada bi se tome dodali neizjašnjeni, taj procenat iznosi 31%. Za SPS bi glasalo 9,2%, sa neizjašnjenima taj procenat iznosi 6,6%. Kada je reč o Stranci slobode i pravde Dragana Đilasa, taj odnos iznosi 7,6%, odnosno 5,4%. Narodna stranka ide na 3,6%, odnosno 2,6%, a DS 2 sa neizjašnjenima 1,4%. Moglo bi se reći da iznenađenje rejting ekološkog ustanka Aleksandra Jovanovića Ćute, koji bez neizjašnjenih iznosi 7,1, a sa njima 5,1%. Pokret Ne davimo Beograd može maksimalno do 2,4%, dok taj procenat sa neizjašnjenima iznosi oko 1,8%. Dveri Boška Obradovića su na 1,9, odnosno 1,3%, a Socijaldemokratska stranka Borisa Tadića na 1,5, sa neizjašnjenima 1,1%. Kada je reč o koalicijama, situacija je nešto drugačija. Na pitanje za koju biste koaliciju glasali da su sutra parlamentarni izbori u Srbiji, 51,6% anketiranih reklo je SNS, SPS, PUPS, JS, PS. Sa neizjašnjenima taj procenat iznosi 38,2%. Koalicija Pobeda Ujedinjena Srbija, koju će predvoditi potpredsednica SSP-a Marinika Tepić, a koju čine nestranačke ličnosti Skupštine Slobodne Srbije i SSP, NS, DS i PSG, bez neizjašnjenih bi dobila 14,8% glasova anketiranih, dok je sa neizjašnjenima taj procenat 10,9%. Koalicija Moramo, koju čine Zajedno za Srbiju, Nebojša Zelenović, Ekološki ustanak Aleksandra Jovanovića Ćute i Pokret Ne davimo Beograd, mogli bi maksimalno do 13,1%, pokazuje anketa, dok je sa neizjašnjenima taj procenat 9,7%. Koalicija DSS, POKS, Miloš Jovanović, Vojislav Mihajlović prema ovoj anketi imaju 3,2, odnosno 2,3%, dok je Srpska stranka Zavetnici Milica Đurđević-Stamenkovski na 2,7 ili 2% sa neizjašnjenima. Utešna nagrada. Vesić, zamenik Vučića kao šefa izbornog štaba SNS-a. Uvek večiti zamenik, uvek drugi. Član predsedništva Srpske napredne stranke SNS-a i zamenik gradonačelnika Beograda Goran Vesić izabran je na nedavnoj sednici rukovodstva naprednjaka za zamenika šefa izbornog štaba. Vesića je za svoju desnu ruku u kampanji predložio lider stranke Aleksandar Vučić, koji je šef izbornog štaba SNS-a. To konkretno podrazumeva da Vesić u odsustvu predsednika partije koordinira sve izborne aktivnosti, a zadužen je za kreativnu kampanju za predsedničke, parlamentarne i beogradske izbore. Poseban zadatak prvog operativca Beograda biće njegovo angažovanje u Vučićevoj predsedničkoj kampanji kako bi aktuelni šef države obnovio mandat na Andrićevom vencu.